Verujemo da ste ovaj dan sa uzbuđenjem čekali, kao i svi mi, jer ćete danas upoznati nove drugare i svoje nastavnike sa kojima ćete zajedno napredovati narednih 8 godina. Škole su naši drugi domovi, u njima se neguju drugarstvo, prijateljstvo, poštovanje, radoznalost, istrajnost, marljivost i vera u sebe i druge. Važno je da znate da sa početkom školovanja ne prestaje igra. Igra je deo učenja i školskog života. Nastavite da se igrate i učite kroz igru uz podršku vaših učitelja. Škola je mesto koje će vam dati mnogo doživljaja, uzbuđenja i izazova, zbog čega ćete, sigurni smo, kada postanete odrasli ljudi, školsko doba pamtiti vrlo živo i sa radošću. Želim vam srećan polazak u školu i sticanja novih znanja. Želim vam da rastete zajedno sa svojim znanjem i da stasate u dobre, pametne i vredne ljude kojima će se ponositi vaši roditelji, učitelji i nastavnici. Sada će vas učitelji prozvati, pa vi ćete sa njima, znači da onda idete u učionicu. Izvolite.